I pozivim, dobrodošli na klip, a danas nastavljamo s Incursionom. Sad su propali kroz ovo. Maybe that's what they were having us dig up in prison? This would take years to dig. It's gotta be something else. They couldn't have done this alone. Look at all those glowing cells. To u prošlom vidu, znači... Yeah. Well, let's just get down to solid ground and find Layla. Da. Maybe we can get some answers from whoever is holding her. Glad to be walking again. Let's see what we got here. U prošlom vidu, pokolo su s onom pušalicom, znači propali, ušli unutra i propali kroz zemlju. I sad se nalazi na zemljate. Here tet enemy killed on me. Battle na finish, earn grafnik. Ha! Not sick! Killed on all that enemy victory. Tet fanny. Pick a warrior's flybots in panels. Yeah, if you not kill them fair as flybot. We kill fast. Kill the help will. Neki električari. Aki, even there is mortis. Čekaj ovde, vjerojatno neću moći na... Da, neću moći na tih način. Da... Prođemo. We need to get closer! But stay down! Ok, ajde vidimo, čekaj ima neki snajper tamo. Ja imam, ajde ja bi ga imam šok. Ne. Čekaj, ovaj ga puca, možda ga bi bio. A da, setim se ovako. Već je bilo ovo, kako se zove, jedan kad smo mogli da guramo ovo. Da, kad samo treba da... Čekaj, možda... Ajde, pokušam baš... O, ovi će me ubiju, brate, ako se ovako nastavi. Gledaj, što nije... A što nije pukalo, bre? I što ne mogu da uzmem? Gledaj, nisam to uradio, čekaj. Ali čekaj, ovo možda eksplodira, ne može. Ne može, ovaj, inače, brate, lik stigo, kako se zove, već je stigo tu, i izgleda da je povređen, brate. A pazi, ovo čudo možda eksplodira, ovo u vas čudna substanca. Čekaj, prvo mora da, nisu gubili. A dobro, zato što su oni mrtvi, pa sam uspio. To jest, on je uspio automatski da se kilo. Ali da, ovde nešto pada, čekaj, bre. Idi, bre, čekaj. Ne, snajper! Čekaj, ajde ovo, valjda mogu da iskoristimo kao kao. Izgleda da ne mogu, zato što... Ako se ovako krećem levo desno, možda mogu da... ...da koristim, ali mora da ih ubijem. Što je premoguće. Ovo je bacio granatu, ne znam, mislim da je ubio ovde puca na nešto, neka eksplozija. Ali ovo je nekako živ. I sad ta granata je pala gore. I ovaj... Je sada valjda mrt... Ne. Čekaj, ajde ovo ću da ovaj deo. Od auta, da gađam ga. E, ubio sam ga, evo, sačuva si. Super. Znači sad možemo da nastaje. E, ima snajper. Ajde, pošto onako shotgun ne koristi, malte ne, ni za šta. Ja ne znam, brate, imam ovo, ako mi izbliza, mi priču se samo i pukram u glavu svojim oružjem. Ali da, ovde može se desiti da budu baš udaljeni, tipa tamo negde. Mislim, ko zna gde mogu oni još da se spone. Sad imamo još jedan, od scena. Da, oni opet lete, spuštuju se. Okej, aj sad, da nastavim. Sad nisu baš toliko bliže, ajde pokušam sa snajperom. Da. Čekaj bre, šta mi se trebi? Gde su? Ja ih ne vidim. Ovaj se približio, mogu se mi... Nema veze. Bitno da sam ga ubio. Jao, i... Bitno su oni mene pogodili s tom granatom. Da. E, sad, pošto svoje približavanje, njega ću s ovom običnom puškom. Čekaj, možda mogu da... Ne, ono tamo ću da ću. Ne znam da sam... Pa, nešto dolazi. Ne znam da li je ubio. Ovaj... Čekaj. Njega se ubio, dobro. Evo, još neko prilazi. Bacim ovaj granatu, a mislim da će sada da ovo, ili je već, dobro. Uglavnom da, sad izlazimo iz ovog kaura i idemo na drugi kaur. Čekaj, jel ima, ima bomba. Čekaj, treba ovo da pucam u taj kontejner i sad, ne znam šta sam uspio da uradim sa time, ali slučajno sam aktivirao štit i sam ih primetio. Mislim, dobro, sad sam primetio pa sam deaktivirao.
Ajde bre. Čekaj, ovaj je mnogo dalek, ja ne moram se. E, tako. Problem reši. Viš ti kako to brzo se reši sa snajper. Samo kad bi svi oni imali municiju za snajper, a ne za shot. Dobro, makar imaju za ovu pušku što to koristim, ajde. Uglavnom da, spustio sam ovo, znači sad skačem u taj kontejner, to jest, da. I ovdje imamo ovaj gravlik. Čekaj, šta se treba da radim? Aha, treba da se spustim, samo da nađem, evo ga, to je lever. I sad dok ja njega povlačim, ima da ugrem, ako se ovako nastavim. Valjda neću da ugrem, čekaj, i ne znam ko, ovaj ovdje put se. Ajde da ga ubijem, ubio sam. Da. I sad se ovo baš polako spušta. Imam osjećaj malta neko da su uopšte ne spušta. Ali dobro, ajde, evo nešto. Ipak se, evo sad valjda kao, će krene možda malo brže, kasnije. Mada, činim se da ovo sve vreme istom brzinom. Ne znam da li ovo što može se nazove brzinom. Ali, da čekaj, da se vratim kao i da pucam ovo. I ima još neki tu. Evo ovaj ovdje. To meni jesu blizu, ali... Da. Neću mi trebati snajpe za njih. Znači samo s ovom puškom. Da. Evo čini mi se da ovo kao malo se kreće brže. Ali da, uglavnom srušio sam ovu konstrukciju i sada... Sada nastavljam da ubijemo je ovdje. E, kako mu je lepo eksplodirao glavu. Ne znam koga pucao, a ovo voli. Zato ih inače baca na zemlju, ko što mene onaj debeli bacu na zemlju u prošlom videu. Ili prešlom, ne mogu sad, inače da, juče nisam snimao. Kako se zove, ajde ne mogu baš ono svaki dan, baš daily upload, mislim. Mogao sam, ali doći će vreme kad neću moći. Inače da, kako se zove... Ovo se sačuvalo, super. Ali da, viš, znači, spušta se polako, ali, evo, stižemo otprilike, pošto evo sad imamo ukuci cenu. I sada, ukuci ovo i da, stigli smo, ovo više ne možda ne koristimo, zato što je odpalo. Da. E sad, da, znači ovo treba pucam. Da, ovaj, kako se zove, turret mora, brate, nekako da izbegne, tj. Njegove metkoje. Ali tako, to ću vrediti tako što ću pucati ove kutije, tj. Tako što ću da ih spuštam sa ovom niskom gravitacijom. Samo prvo da vidim da li se ovo sačuvalo, tj. Snimilo. Okej, sada možemo da nastavim. Znači, ovdje se krijem. Izgleda mi to baš neće toliko pomoći, ajde da pokušam ovo drugo, mada izgleda da je ista apsolutno kutija. I ovaj štit se brez sam aktivira, nisam ja pritisnu Q. Ili možda i jesi slučaj, kad se ta ovdje spusti. Moram da pazim, znači, ovdje ima ovaj grab link, negde, po negde ima, ali moram da, ono, pazim jer ne mogu baš, ono, šta ako stanem bez grab linka, on se ga ne bude. Što ovako, što prvo zakasnilo je, bote, pucu sam u ovo. Ne znam što je zakasnilo, sad sam bacio na grab linka. Ali uglavnom da, imam ovdje ovo i sada bi trebao da preživimo. Čekaj, jebem ti mate. Ne, ništa, morat ćemo ispočeti. Opet sam umre. Brate, ja ne mogu da stignem jebote. A bre, u trenutku kad ulazim u cover, ovaj me ubije jebote. Evo, opet mu se približavam, valjda ću preživimo jebote. Ne znam što da radim, ja sprintujem, ali on izgleda može da puca. Čekaj, ajde ovo da spustim isto, da ovaj može. Ako ću, na primjer, tu. Da bude što više ovih kontejnera, mada... Najde sad s ono... Ajde da sprintujem, znači ovako i... Da ću uspjeti, uspjeti. E, ajde sad da ga gađam, čekaj. Znači ovdje ima... Ovo ovdje. A što sad ne može, čekaj, šta sad treba da radim? Znači pucao sam u ovo, a dobro sad mogu. E, znači to je to. Ima još. A ne, ima ovdje to. E, uništio sam ga, vidi ovo, bio ono, autobus, bre. Da se tek sad provalio. Mi su autobus pretvorili u bunker.
koji sad više ne postoji. I da, uglavnom, ne znam šta ćemo se sad radimo. Sad možemo valjda da zaobiđemo ovo. Če da vidim gde treba da idemo, valjda ovde. Da, ovdje ima neke daske ovde. I da, to je to. Znači tu treba da idemo. I ovdje ima nešto... Hey, neka magija. More fun with gravity. Check this out. Ljudi uključuje i isključuje gravitaciju, to jest ne znam ja kako da nazovem, levitaciju zapravo, da. Ko znam koje će još anomalije ovdje da vidimo u ovoj igreci. Možda još nije kraj sa svim tim. Inače, dobro, ima neki bolji snajper, evo, baš kad sam rekao da nije kraj, upravo sam dokazao na to isto. Znači, sad ima neki bolji snajper, opa, vidio ovo. Čekaj, brzo, da li si možda već imao? Ili ne, ili ne, ne, ne. Vidio se ovo u nekim drugim, mislim ovo X2, X3, ali... Ne znam, ali baš ono... jači izgleda, znači ovo prošlog. Mada i sa prošlim sam uspevao ono da ubijem... ono, mnoge, ja ne znam... Ono, samo s jednim metkom. Inače, ne znam da li ovo treba da dignem ili šta već... Ali izgleda da to nije slučaj ovdje. Da, očigledno da nije, ja opet sam pusao. Čekaj, izgleda se da treba se vratim ovde, ali samo kada ovo, kada je podignuta ova gravitacija kao, znači sada je spušteno i sada kad se uključi valjda treba da pređem tamo. Sad ću da vidim da li je to to. Očigledno da nije. Brate, ne znam gde treba da idem sad. Ja sam odavde došao, ali izgleda da ima jedno mesto gde nisam bio, a to je ovo ovde. Tako da je moguće da... Da, znači ne znam kako mogu promaknuti, ali ipak sam ga našao na kraju. I da, izgleda bolje da nisam. Ajde. Sad opet treba da se penjimo. Pre nego što otpane ovo, ovaj most kao. Da, i čini mi se da će da otpane. Leo, are you okay? What happened? I have no idea. I'll live. Try to find another way around. Očekivao sam ovako nešto. Da, znači... Evo se, očuvalo se ovo. I samo ja prvo da vidim da li se snimilo ovo. Okej, možemo da nastavimo. I da, opet je kako se, ne znam šta je vrat ovo. Opet počinje kao ono na početku. Napraviš dva koraka i na ovom kod scena. Uglavnom da, evo ga Benemot. Dobro, imam snajper, brate, nekako... Ako budem, mogu da mu pucam u leđe, to će bude savršen. Ako ne, možda u leđe nije tu živ. Tako da, da, ajde sad da pokušam, znači... Da vidimo, on super što može da zoomira ovaj snajper. Nego ima i ovi ovde, samo da... A ne, neću da ih pucam sa snajper, neću. Jer ima bomb, da. Nego ovaj Leo, mora da pazim sad, tek ima... Čini, nešto sad, to! Ajde sad snajperom. Aj jebem ti mater, gde si se baš... Aj on treba milion godina pre da se... Da uzme ovaj, ko se zove... Da, nisam... Čekaj... A ne, ubio sam ga. Ne, nego mu nisam vidio health bar. Da, vidim health bar u ovom... Leo, tako da... Ajde sad da pokušam da... Ubijem ovo ovde, vidi ko je? Iako sam malo dalje, čekaj, ajde baš da pokušam neke... E, onaj snajper tamo njega mora. Zapravo, jebi ga, da, ima bomba ovde, a ja sam pucao snajper, ništa, ajde sad ću da puknem u bombu, mada nisam ništa uspuno raditi. Ajde onda njih, znači ja ovo sad obrnuto radim, treba njih da pucam sa snajperom. Čekaj bre, ja kako njih ubijem, tako se njemu spušta ovaj health, što se dešava jer. Če preživio, valjda hoće, nadam se. Da, ali ne bi baš cao snajper ni strošim jebote, ajde neku dubim s ovom puškom jebote. Evo, ajde ga puca i to je to. Ne, nije to to. Čekaj. Kasno sad, jebi. Jo, ne, ovo je genar, ovo će da umre, brate, nema šanse, ovo je nemoguće, brate. Ne, mora se mora ću snajperu. Brate, ali kako me nervira taj deo kad mora nekom da spasim život, pa ja bre ni sebi ne mogu spasim život jebote.
zapravo ovde mogu zato što me ne pucaju, ali kad bi me pucali, verovatno bi mi se isto desilo. Čekaj, da se kipujem, ni ništa, morat ću opet ispočetiti. Ali da, ja sam se zajeb. Neću da dajem ono ispočetka, nego ovo, novo ispočetka. To jest da uzmem machine gun i da pucam neprijatelja, ne sa svojom ulicom. Nego problem je što ja izgleda da ću da umrem. Da, evo, sad je to taj deo kad ne mogu. Ili možda i mogu sebe da sačuvam. Sad će vidimo da li ću uspjeti. Nadam se da hoću. Čekaj, imam ovdje bomba isto. Da. Znači ima machine gun, ali ja ga nisam vidio prošli put. Ne znam kako, brat. Nisam uopšte vidio. Ali da, sad će da bude mnogo lakše. Znači, neću trošiti svoje municije, šta cel snajper iskoristio sam. Hoću kurac. I banovat, brate, njega nisam... Znači, evo. Do sad nisam uopšte koristio. Znači, svoju municiju. Samo ovaj machine gun. Sad da vidimo, čak i bit će neki snajper tu. Sećam se da je bilo. Čekaj, je li... ne. Ali imao bi ovde neko. Ok, ovo je neka eksplozija bila što taj se dobro. Ruši se ovde nešto, obrušava se. Što on sad ovde okreće nešto. Aha, izgleda ovaj most da mogu ja da pređem tu. Čekaj, mora da ga coverujem. Tu se da ga zaštitim. Kako oni eksplodiraju, brate, i ova gravitacija eksplodiraju. Da, bukvalno ih pretvorim u mleveno mesto. I opet imam i zatvorenici. Da, mislim da sam završio s njima, ali nisam. Čekaj se, koliko će oni da iskaču? Ne znam da li on završio s okretanjem ovoga, mislim da nije. Da, još uvek okreću taj točak. I sad završava s okretanjem tog točka, zato što da. A zapravo ne, morat će opet, da, jer ja kad budem sad stao. A ne, ima ova poluka, dobro. I sad se ja spuštim. A da, on opet, ali ne, on opet ovo mora da kreće, ali... Sad ovo vajde kao brže. Ajde, valjda ću stignem, bret. Znači, health bar mu nije ono, nije mu baš prepolovljen. Health, tako da, ajde, nije toliko loš. Ali da, mislim ono, može gore. I sad ovaj trči ka njemu, ja... Evo, jedva sam ubio. I sad prelazimo na ovo ovde. Good to see you, pal. You too. Let's ammo up and get out of here. I šta, bro? Let's go. Ova rupa, brate, izgleda ko neki sajt za lansiranje rakete, evo. Ko zna, možda će iskoči neka raketa. Ali ne, iskoči će ovaj debeli. Što je, ko je trudan, brate, znači izgleda ko da je u devetom mesecu. Čekaj, ovi imaju bre neke bombe. Ako imaju, to je super, brate, tamo mogu da pucam u njih. Naprimjer, samo ako mu se skine štit, naravno, jer... Da, nisam očekivao da će opet se borim protiv tog debelog, ali jebik. Izgleda da ih ima više. I sad imamo još jedan boss fight sa debelim, znači ono, prošli video debeli je opasan, drugi video debeli se vraća. Povratak debelom. Aj snajperom ću da ga pucim. Čekaj, dok je ispali jedan metak, njemu će vrat ulica se... Da, njemu se stvori štit. Ja mislim da sam ga s ovim drugim metkom, nisam pogledao njega, njegov štit. Ali bombe imam, isto tako da bombe mora koristiti. Inače, valjda ću da preživim ovo, valjda. Inače, ova arena baš nije toliko velika, ali... Da, mislim, mogla je bude veći, ali jebi ga, to je... To moš, to moš, i... Šta se radi? Ajde, da vidim da li ću... Evo sad kapuca ovo, dobro. Imam iskustva sa njime, tako da... Eto, sad ću moći lakše da gubim. Ovo je granat, mislim, dobro, imam sreću tijem granatom. Znači, još dve granate bacim, eventualno... Još neki metku i to je to. Samo se, jo, da, ne sve da mu prilazim inače jer sam, jer ću da ne jebem. A ne sve ni ovima, zato što će oni da me, evo, jebem ti majku! Ok, sad sam popocao sve svoje granate, inače da, sad ću da koristim štit, zato što sam ja budala, zaboravio sam. To jeste sam budala što ću koristiti štit, nego sam budala što nisam malo pre koristio štit. Zato što, ne znam, ja, brate,
izgleda, nisam navikao to. Ali da, eto sad kad me napane, na primjer, ja mogu da otvorim ovo. E sad, ovdje ima ovih gravlinkovi koje mora da uzmem pre nego što bude bilo kasno. Da. Na primjer sad uzmem ovo i stvaram štit. I jao, čekaj, sad će da me gađa svim. Aj sad, puci ga, puci ga. Jao, malo mu skidem kelta. Čekaj. Ali ubio sam ga, to je to. Stvorim mu se štit, ali ipak sam ubio. Au, brate, dobro. Dobro, sad i ovaj štit me spaso, brate. Znači, koliko sam ga brzo pucao, za malo da ne uspem, ali ipak sam uspio. I sada imam, da, gravlinke na maksimum. Inače, ne znam smo ovdje trebali mi da uđemo, pošto... Aha, trebali smo, dobro, ovo je lift. Sad će da imamo gdje će da odem. Znači, možda će izađem iz ovog čudnog mesa. A možda i neće. Da. Čekaj, e da, ovi kad im pucaš u te dinamit, vrate, da oni eksplodiruje, vrate. Ima ovdje neka bomba išta, da. Čekaj, ova isto ima, e. Kako puko, brate, kove moje petarde, što bacam za novu vodu. Čekaj, ajde ovo. Kako lepo, kad ubiš ovog pored njega, brate. Nema bolje osjećaj. Čekaj, sad ovi su u kavezu, ali možda i zadu što u kaveza, tako da bolje ja da... Se pobrinem, znači da završim s njima što je pre moguće. I sada nastavljamo dalje, da opet. Imamo ovo čudno mesto, ne znam nekako da nazoveš, šta je brate ovo? Ovi heksagoni. Ok, ovdje imamo nešto što možete da koristimo kao cover, a vratno ćemo morati da koristimo kao cover ako nas nešto napada. Za sada nema ništa opasno, tako da samo se krećemo. I evo, ovdje imamo neki kontejner, znači... Da, imamo neku kuticanu. Ništa novo. Opa, ovdje izgleda ima nešto novo. Ovi sa... Šta je ovo? Što ima na ruci? Neki kao neko section, šta je ovdje? To si ja pitan. Ne znam, samo šutim! Sad ovi brati imaju neko kao jače oružje izgleda. Ajde ih gađam s ovim eksplozivom, ako možete uspio, čekaj, ne znam koga sam pogodio. Jesam, izgleda. Ima ih još. Čekaj, evo ovaj on. A ne, promašio sam. Sad sam pogodio, ali je nekako preživo, evo ne znam kako. Čekaj. I sad se izgubio, ne znam gdje se nalazi, čekaj. Ne, ne, beži u kurac. Beži mi. Šta, čekaj, ajde se vrati. Dobro, sad ih nema tu. Ajde da nastavimo dalje. Znači, tu idemo. I kako vrati uspjede, znači, idemo od gura onako, evo ti. Moram da pazim sad, ovdje ima ovi eksplozivi. Čekaj, koga ću da gađam s tim eksplozivom. Ne znam ni ja. Izgleda sam upravo, da, upravo sam bacio jedan eksploziv, pošto ne može se spustiti. Jebi ga. Aj se da vidimo. Šta još, ima ih još, pa da. Čekaj, ovdje ima ovaj eksploziv i imamo i neprijatelje, naravno. Ovdje imamo ovaj bač eksploziv, koji bi mi dobro poslužio sad, ali jebi ga. Meni su činilo da će da me napadnu, ali baš u tom trenutku kad sam držao eksploziv, nisu mi napadali. Ali sad kad nema ni jedan eksploziv, sad ih imam milion. Inače ovdje mi nepraktično mi je jednostavno da koristim snajper pa ću morati s ovom puškom nekako i da... Čekaj bre! Beži u kurac! Ajde da se odbacim nekako... Gdje su? Ne vidim. Mislim, neke sam ubio, ali nisam sve, mislim. Sad ću da vidim. Ajde tamo. Skoro da smo ih ubili. Da, sve smo ih ubili, super. Ajde sad da vidimo da možemo nekako da se vratimo na normalnu gravitaciju. Ali da, nismo sve ubili. Mislim što se tiče ovih, valjda jesmo sa ovih sa ovim kao noživima ili šta su već. Ali da, ima sad ovi ovdje sa puškama. Ovi stari loši. Čekaj, ovaj se približava da uzem pušku, brate. Ej bre, ti uđeš u mene, beži tamo. O, kako lepo, eksplodirala glava, znači.
oko balon. Ajde vidimo, čekaj, da li ih još ima tu negde. Čuo sam nešto, ali... Sad sam i vidio, da. Ajde da vidim da li ću ga ubijem danas. Ovaj beži negde, ali nije uspio, neko ga, što sam ga ubio. I sad moram da vidim ko ovo puca, vidim metkove, ali ne vidim... sad vidim i ono ko puca. I sad ga ne vidiš, vidiš kako to izgleda. Znači sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. I da, treba da vidim šta, tamo brate, čeki. Možda bi mogo sa snajperom, a možda i ne bi. Sad ovdje idem, sad ću možda vidići. Čekaj, evo ovdje. Ne, šta je ovo, kako sam eksplodirao jebote? Od čega sam eksplodirao? Ne znam šta je ovdje bilo sad, znači kako sam uspao jebote. Sad sam ulicu ugađao s ovim ovdje delovima što lede u vazduhu, to ću sad da iskoristim i na ostalima, ali ovo sam već snimao, tako da ne moram opet snimati. Ok, izgleda sam stigu do ovog dela, čekaj, ima neka bomba tamo. Sad izgleda više nema iz nekog razloga. Valjda neće opet da me ubio, ajde snajper, znači... A sad ima bomba, čekaj, kako bre to kad na ciljem ima, a ako ovako gledam nema? Ona se to učitava po... Ko ona drva u GTA San Andreas, kad voliš avion. Uglavnom da, evo sad se vidi ta bomba. Uskoro će se vidjeti još neki neprijatelj, vjerojatno da. Ajde sad da pokušam da preživim ovo neko. Ne! Opet će me ubiti. A, čekaj! Već su me ubili ovi. I opet su me ubili. Ali čini mi se sam ovog puta i ja njih ubio. Ali nema veze, moram opet da idem sve. A ništa, treći put da uspio. Čekaj, ovo sam pucao neki eksploziv i sada pucam u njih, da. Aj, prošli put sam ih ubio, ali oni su mene nekako, ne znam, oživeli su na jednu nanosekundu i pucali su me i onda su se vratili u svet mrtvih, a... I ujedno su poslali i mene u svet mrtvih, malo pre. Znači, ja ne znam, isto ta eksplozija se desila malo pre i ubio sam ih, ali jebite. Znači, ubili su i oni mene u isto vreme. Znači, to samo meni može se desiti. I da, evo sad se vraćamo na normalnu levitaciju i valjda, evo, sačuva se to je. Znači, sad idemo opet u ne... Čekaj, gde idemo uopšte? Vidjet ćemo. A da, ne može se popati, da, zaboravio se. Give me a hand. Mora na taj način, iako nije nešto previsoko, ali izgleda da mora baš. Da. I sad će, ovaj se popne. Valjda ćemo danas da završimo ovaj chapter, ne znam. Pošto... Ne bi baš da trebalo preko 45 minuta. Pa mi 40 minuta, da. Uglavnom da, ovdje imamo neka čuna vrata. I opet se čuo. Violation. Immediate termination of trespass is required to protect integrity of the inversion. Inversion? Ok, imamo opet ovo čudo, se zove security drone, i to dva, onda smo se gledali. Inače, izgleda se ovi bore protiv ovih ovde iz nekog razloga, ja sam mislio da su oni na istoj strani, ali opet ova bazuka imaš. I da, oni se bore, ovo sam vidio u zatvoru, znači... Ali eto, izgleda da se nešto čudno desilo. Ali, ajde samo da vidim da li se ovo snimi. Brate, ovo traje 28 minuta, malo te ne pola sata, čovječe. Mora ovo privodim kraju, ali zahvaljujući ovom dronu možda tu i neće bude baš tako lako. Uglavnom, ajde snajperom da ga pucam. Opa, vidi kako mu se spustio kad. Tako brzo. Da, ajde sad. Da ga još jedan puknem, zapravo neću snajperom. Ne, čekaj, moram bre njih da pucam. Beži bre, ne snajper bre, ovu pušku jebote. Pritiska ovaj jedan, ću ga izlomem i nikako da se selektuje, znači sad sam pasio na mene. Čekaj, mora da spasem ovom život, mada pitam se da li ću i sebi moći, ali... Da, ajde da se vratim ovde. Čekaj. Ajde ovaj kao. Aj, on, dobro. Aj sad da vidimo kome to puca, znači... Sad, dok se ovo izoštri, proći će čitao već.
Ali da, evo, ubio sam jednog. I sad ću da ubijem i ovog drugog, što je zasvetljeno na kratko. Evo ga. I sad je ono. Dobro, i oni imaju ovo crveno. Ne, znači, ne mi samo plavo. Pa dobro, ako ja imam crveno, treba, i oni bi trebali, mislim. To je njihova tehnologija. I da, kako se zove za snajper, municija je onako polako pada. A ovo je bazooka. Dobro. Ali da, eto, ove security drone, znači mogu i sa bazookom, to je sa bazookom, sa ovim, i sa snajperom mogu uništiti. Ali da, podrazumijem se, naravno i sa bazookom. I šta sad, ovdje izgleda nećemo moći, pošto, da, imamo rupu, tamo nema ništa, i ovdje imamo nešto, tako da, sad ćemo vidjeti šta je to. Ovo je neki lift izgleda, da. Ajde da uđemo, njegi da vidimo da će se završiti ikad ovaj čat. Ovo vjerojatno već traje preko pola sata. E, super, taman! Ok, od 37 dana posle invazije, ovo je neki station. Šta li je to? How the hell they keep this hidden? Davis, look. What is that? Some kind of transport. A train. Oh, baš. Baš izgleda napredno. I kakav voz imate? Don't know. Maybe it'll lead us to wherever these guys are coming from. Maybe. Let's look around and see if we can find a way onto that loading platform. There's a ton of activity down there. Yeah. Too much. We'll be fine. Just make sure you got enough ammo. We'll need it. Ovaj kucicani sam na kratko video opet onog velikog robota, znači izgleda ćemo u sljedećem četvru da se borimo i protiv njega opet. Kao što su se protiv onog debela opet borili, ali dobro, imam sad ove štite, tako će bude lakše valjda. I da, uglavnom to bi bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro. Ćao.